Legenda kaže kako postoji jedan homo sapiens koji je nadmašio sve poznate tehnologije pakovanja stripova. Učinjaci vekovima pokušavaju da odgonetnu identitet ove osobe, ali jedino što o njemu znaju je njegovo ime. Stripovi. Pele stripovi. Ali kafa bez spoilera nije cava. Spakovao sam život ceo u 2 kofera i krenuo u potragu. Prešao sam sva 4 kraja sveta. Bauljio sam kroz mračne, smrdljive katakombe. Borio sam se protiv ogromnih, krvoločnih bića koji su samo čekala znak slabosti, dok je na kraju i došlo. Ali konačno sam stigao do pošte jer kurira je mrzelo verovatno da mi ostavi paket ujutru. A ja sam i ne pijem kafu. Već jako dugo kruže priče po kraju da pored toga što ima neki od najpovoljnijih cena stripova kod nas, Pele, od Milošte Pele stripovi, vrlo brižno pakuje svoje pošiljke. Pored onoga što je očigledno na prvi pogled, inače svaka pošiljka ima ručku. Lik je ostavio instrukcije kako otvoriti kutiju, kako se sadržina ne bi oštetila prilikom sečenja. Takođe je slabo poznata činjenica da je Veski četvrtak ukrao ideju koferčeta upravo od Peleta, tako da urgiram da što pre registruje ovaj izum kao svoju intelektualnu svojinu. Nego hajde da vidimo kako je to sve upakovano. Disclaimer. Kanal Kafa bez spoilera ne radi video nabavke, iako zna da ribe gotive to, ali ovo jebi ga specijalna prilika. Mislim da je to. A možda i nije. Evo. Jebote, morao sam da proverim da li snimam. Brati. Pazi sad ovo. Sad ovdje imamo stripove. Ima neki poklon. I svi stripovi koji su stigli, znači pored ove folije, imaju i stiropor ispod. Ne brinite, ribe, pokazat ću vam posle ovu nabavku. Ali evo, znači, gomila stiropora. I evo ga još jedan strip koji je sačuvan. Po meni Pele rekao da spremim usisivač. I evo ga, posljednji strip. Znači, moram sam da ustanem za ovaj video. Jebote, sve moram sam u pičku materiju. To bi bilo to, znači sve leži ovdje lepo ovako na stiroporu. Sad što se tiče same nabavke, dugo sam htio da naručim nešto od Peleta, prosto da ja doživim to. I sad glavna poručbina mi je bila Habibi, komikovo, pozlaćeno. Čuo sam do duše da se kruni ovo pozlata, ali pošto se stripovi kupuju da bi se samo držali na policama, mislim, valjda mu ništa neće biti. Imamo srce Amazonki u izdanju Lokomotive. Zvuči kao nešto za mature perverznjake, ali video sam crtež i mogu vam reći da mi se baš svideo. Inače da, ovdje imate Peletovu karticu i broj telefona. I pre poklona uzeo sam gospel plastike u izdanju komika. Premisa je jako zanimljiva. U suštini komunistička porodica koju je figura Bogorodice popuno izbacila iz takta. A sad, da vidimo poklon. Strip, časopis, magazin, Duško do Guško iz 98. 98. se takođe održalo svetsko prvenstvo u fudbalu i ako se dobro sećam, u McDonald'su su se tada davale one igračkice, ne znam, frisbee, zapravo samo frisbee ja sećam. U svakom slučaju, jako lep poklon od Peleta i hvala mu puno za ovo. Pošto moram da očistim sranje koje sam napravio, ostavit ću vam Peletov kontakt u opisu videa, pa se mi onda družimo za nekih 6 meseci kad odlučim opet da napravim klip. Ćao!